Za koje sportove ćete vi biti zaduženi tokom olimpijskih igara koje eto sutra počinju? Sutra preko sutra, nakon sutra plivanje, a posle toga daće Bog atletiku. Prosto negde radi ova vrsta angažmana, prosto negde, kažem, vi dvoje ste na neki način predstavnici Srbije na ovim olimpijskim igrama. Jeste, mi smo se kandidovali, mi smo među prvima osvojili normu i došli ovde, tako da smo jako ponosni, pogotovo što u suštini mi smo to internacionalno odradili, znači u suštini praktično bez neke pomoći sami sa svojim tim znanjem i našim iskustvom smo bili prepoznati od lokalnih organizatora i pozvani. Doping je onako vrlo, vrlo aktualna priča, uvijek je aktualna priča, ali nikada aktualnija nego sada, upravo zbog Rusije, ruskih atletičara, mnoge teorije zavere se tu ispredaju. Kako vi komentarišete celu tu priču oko odsustva velikog, velikog broja kvalitetnih ruskih atletičara? Pa, u suštini, Olimpijski komitet je tu pobedio i ovaj Bah, predsednik njihov, je doneo pravu odluku, a to je da dozvoli internacionalnim federacijama da odluče ko će doći, ko neće, zato što logično je, valjda, i normalno da internacionalne federacije znaju koji sportisti njihovi jesu ili nisu dopingovani, odnosno koliko su puta testirani, tako da je na taj način izbjegnuta takozvana blanket ili sveukupna zabrana Rusima i to je spasilo obraz Olimpijskom komitetu. Bah je bio napadnut, strašno napadnut, čak ono što bi ja možda trebalo da budem strani nekih antidoping agencija, pogotovo velike kao što su američke, nemačka, skandinavske i tako dalje, koji su bili protiv Baha zbog toga što je uradio. Međutim, ja sam svakako protiv tih agencija, a na strani Baha, zato što je on spasio sport. I ne samo što je spasio sport, nego dokaz da je on ispravno radio na glasanju koje je bilo, čini mi se, juče, od 84 člana koliko je trebalo da glasa, 83 je bilo za tu vrstu odluke i to jeste činjenica da je politika na neki način jedna vrsta pritiska koju su imali Rusi u posljednjem trenutku zaustavljena i Rusi se nalaze ovde i dobro što ćemo vidjeti ruske atletičare, nije dobro što nećemo vidjeti Jelenu Šimbajevu. I recite mi, tokom olimpijskih igara koji se proglasio o broju medalja, ali iz vašeg ugla, hoće li biti doping skandala na ovim olimpijskim igrama i od čega u stvari zavisi u te neke informisanosti sportiste ili prosto ta mera u kojoj oni rizikuju, u tom smislu šta vi očekujete na tom planu? Pa, mislim, sigurno će biti, zato što nije prošlo ni jedne olimpijske igre bez doping pozitivnih sportista. Pa uvek postoji jedan mali procenat, smatra se da je nekde oko 5% sportista će bilo šta uraditi da bi dobilo olimpijsku medalju. To znači, pitanje je samo da li će oni biti uhvaćeni sada ili će biti uhvaćeni kao što je bio slučaj pre ovih olimpijskih igara. Retestirani su uzorci iz Pekinga, odnosno iz Londona, pa u Pekingu bilo 31, u Londonu 23 pozitivnih, naknadna, otkrivena, kako se zove, pozitivnih sportista, zbog toga što su u stvari metode i analize unapređene. I ovde će biti verovatno slična situacija, tako da ne verujem da će ovde biti drugačije. Verujem da je ovo sve što je bilo pred olimpijske igre uticalo na to da ljudi malo drugačije razmišljaju i ta vrsta zastrašivanja, Amerikanci kažu deterrence, i jeste neka vrsta njihove ideje. Ideja je da se ljudi zaplaše i da se zastraše tuđim primjerima i onda navodno oni neće ništa učiniti. Prošle nedelje je bila ta informacija da je Ivana Španović testirana 3 puta, a uz tu informaciju često imamo negde i mediji se uvijek bave Novakom Đokoviću u smislu i povezuju ga sa nekim dopingom, prosto kao da negde se, kažemo, juri da se Novak u nekom trenutku uhvati na pogrešnoj nozi, uslovno rečeno. Da li postoji ta vrsta negde pritiska da se neki vrhunski sportisti nahvati, uslovno rečeno da se nahvati? Pa postoji. Kada su Lance Armstronga kaznili, američka agencija imala jako puno uspeha i njen ugled je porastao. Znači, ja se sećam, moj holandski kolega koji vodi holandsku antidoping agenciju je imao pitanje od svog premijera koliko para treba da ti dam da ti uhvatiš nekog kapitalca. Znači, oni žele da uhvate sportiste i to ti ljudi koji to tako i na taj način razmišljaju, oni nisu u stvari pravi prijatelji sporta i oni tu ne treba da budu. Znači, nije to poenta nekoga uhvatiti, poenta je nekog sprečiti i poenta je raditi sa njima da do toga u suštini ne dođe. A što se tiče Novaka, on trpi neopravdano veliki pritisak, znači da je slučajno drugo državljanstvo, on verovatno ne bi trpeo ni 70% toga što sada trpi. Ja sam lično sedio u njegovoj loži u Londonu i ceo stadion navija protiv njega, plus toga on mora da igra i nalazi se na olimpijskim igrama. Mislim da to, kako se zove, verovatno samo Novak može da izdrži.